Dragi youtuberi, danas snimamo kako se sprema humus. Šta je potrebno za humus? Znači potrebno je leblebije. Evo vidite ovdje leblebije. Sa malo vodice. I moraju biti mekane, znači da se ovako gnjeckaju. Potrebno je so, origano, korijander, čili ljuta paprika, tahini humus, tahini namaz od susama. To može se kupiti, znači prodavnicama zdrave hrane. Evo ovaj makedonski je dobar. I pola limuna isceđenog. Ovdje ćemo da blendiramo, znači u ovom blenderu. Sad prvo što radimo, to je da sipamo humus u blender. Evo sad se to sipa ovako sa malo vode. Da, treba i masno ulje, donesi mi ti masno ulje. Gdje je masno ulje? Masno ulje smo zaboravili, ne može odjednom sve, nego ovo je masno ulje, znači domaće, organsko. Ja ne znam šta ti tripuješ, jebote, sad kad ideš u Inđiju. Evo, ovdje se znači humus se ovako otprilike stavi, znači da bude skoro pa puno, malo se ovako pritisne dole, znači mora biti puno ova. Mora biti puno i sad sipamo. I šta ćemo onda sipati? Solim, znači malo soli otprilike ovako. Ovo je neka krupna sto, stavit ćemo ovako jednu soli. Nemam pojma, ja i tajči to možemo da idemo. Origano isto. Ona ide u goru, te futbol. Origano malo. I tako se ova pomerila, sve se pojde. Prilike ovako origano. Onda korijander. Pa da, pa ovi Znači kažu da ćeš korijander trajkovati začin. do petka, da. Stavimo i njega otprilike oko pola male kašičice. Pa ništa, onda istimaj tako. Čili možete i ne morate, mi ćemo staviti vrlo malo čilija. Sad dogovoriti s njom. Evo, vrlo malo čilija. I ide Ajde, onda hoćeš da ovdje ja ne radim. pasta od susama, znači pasta od susama, evo prilike. Ona samo ide vozi kevu boliti. Ovoliko ćemo staviti pasta od susama. Ima zakazano i sve, to je to. Ništa onda ja ne radim. Ajde. Ajde na grupu, piši da i ja vidim šta je dobro. Ajde, važi. I sad to otprilike je skoro puno, ali mi ćemo dodati još malo. Znači dodat ćemo još malo. Da bude skoro pa puno. I naravno masno ulje. Maksimalno snimaš. Znači masno ulje otprilike jedna kašika. Može više, to je po želji sve. I sad najvažniji deo, stavljamo da se blendira to sve. Makni malo šajde. Sad je to najbitniji deo. I nastavljamo Odrasli u vreme koje svako blago kvari i kao tako mali prošli sve te iste stvari, ali život nas podelio u različiti tim. Dobro znamo ko ste vi, dobro znamo ko smo mi. Odrasli u vreme koje svako blago kvari i kao tako mali prošli sve te iste stvari, ali život nas podelio u različiti tim. Dobro znamo ko ste vi, dobro znamo ko smo mi. Mi nismo tek igrači, mi ne glumimo gangstera, nismo pozeraj niti prototipenseraj. Mi normalni smo ljudi, ne trpimo snobizam. Naše udruženje znači antišabanizam. Od rođenja vodi nas tradicija stara, osmijehe na licu, prijateljstvo kad se stvara. Jer nije sve do slave i nije sve do para. Velika je sreća biti u društvu drugara, a ovo danas vreme prepuno budala. Svi su u tripu da su deo kriminala. Nakazne starlete što na TV-u su gole, da zaokružim odmah, šaljem hejt za te droje. Mene to ne zanima, ne živim ja u bajci. Sve što sam danas je zahvaljujući
interesa, prijatelji, ljubav za svoj kraj, samo iskreno i verno dočekat ću kraj. Odrasli u vreme koje svakog lako kvari i kao tako mali prošli sve te iste stvari, ali život nas podelio u različiti tim. Dobro znamo ko ste vi, dobro znamo ko smo mi. Odrasli u vreme koje svakog lako kvari i kao tako mali prošli sve te iste stvari, ali život nas podelio u različiti tim. Dobro znamo ko ste vi, dobro znamo ko smo mi. A poenta je priče, baš ono što mi smete, iako ista je planeta, dva smo različita sveta. Dok uživam lagano u vožnji kroz grad, iz mojih kola rep, iz tvojih piči grand. Ti ložiš se na farmu, parove i brata, jer zatucani može samo to da shvata. Znam da je klima, da tu para ima, ali neka hvala, ne želim sa njima. Bogatstvo je moje, kad se slaže rima, najsrećniji sam brate, rep kad se snima. Vremena je manje, ali kad si deo tima, sa plave puna zengije, ima da se cima. Ruke gore za sve bore što